Milena je novim izlaganjem u Beloj kući šokirala svoje cimere. Voditelj Darko Tanasijević danas je razgovarao sa učesnicima Elite o prijateljstvima, a mnogo pažnje je privukla odgovor Milene Kačavende, koja se prisjetila izdaje Ane Ćučić. Da li biste rekli prijatelju nešto što bi ga povredilo? Ako jeste, ispričajte, pročitao je Darko. Uvek sve direktno, ne biram, ne pravim kompromis. Uvek sam direktna, pa kud puklo da puklo, rekla je Kačavenda. Navedi 5 različitih osoba koje imaju drugi učesnici, a koje po tebi treba da ima idealan prijatelj, pročitao je Tanasijević. Od Marka inteligenciju i mudrost, od Tamare lojalnost, od Matore predanost i posvećenost, rekla je Kačavenda. Kada je tebe prijatelj najviše povredio, pitao je Darko. Ozbiljna izdaja, Zadruga 6, nikad to ne praštam, jasno je da nisam prešla preko toga, a kada bi se znale mnoge stvari, mnoge bi bili ljudima jasnije. Ozbiljno me izdala, ja sam uvijek bila bezrezervni prijatelj, u tom slučaju ja sam nju nisam izdala, uzvratila sam joj istom merom, rekla je Milena. Kako tebe opisuje prijatelj, pitao je Tanasijević. Kažu da sam pravi prijatelj, ja sam uglavnom tu za najveće životna s. Kažu da sam prijatelj i da sam jako duhovita, rekla je Kačavenda. Zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ, pitao je Darko. Ne kajem se ni zbog čega, čak i kada je Ana u pitanju, ja bih isto uradila, jer kad misliš da ti je neko prijatelj, ja ne razmišljam, nemam pardon, sve bih isto ponovila, kako možeš da znaš, rekla je Kačavenda.